Pa lično, evo mogu da ti kažem lično moje mišljenje o gamingu, ja nikad nisam bio gamer u onom klasičnom smislu, a sam sad takmičio i to, bio sam amater koji je malo igrao igrice kod kuće povremeno, tu i tamo u igraonicama, mada slabo ono, čak i to. To je dobro ako to ljudima otklanja stres i ako se oni opuste uz igrice i tu nema ničeg negativnog. Međutim, problem je ako to vama postane život ili neka vrsta zavisnosti ili zamena za druge stvari u životu koje bi trebali da radite. Zamena za posao, zamene za veze, zamena za druženje sa prijateljima. Onda to postane jedna jako loša aktivnost i postane vrlo negativna pojava poput igranja televizije. Tako da ja, ja lično, a lično to vidim kod nekih ljudi, Najračito kod recimo pasioniranih igrača World of Warcrafta, mada je World of Warcraft zbog propasti igre opao, nije, čak, čak i oni ljudi koji znam da igraju World of Warcraft, nije im više ta manija kao nekada. Nekada je to bilo nedostatak života totalni. Samo se igra World of Warcraft. Tako da gaming može da bude i pozitivan, može da bude negativan, ali definitivno se treba paziti. A kako je tvoje mišljenje o elektronskom sportu? Pa to može da bude stvar budućnosti, samo tu ima više problema. Prvi problem je standarda jer imate više različitih igara, više različitih standarda, imate više različitih načina da se sprečavaju varanja, a sport je ipak neka standardizoma na stvar. Ja verujem da u budućnosti, ja ne znam da li, jer imate tekst, test, recimo gaming takmičane testove za doping. Imaju, da. Imaju, Imaju čak kontrole, i to. tako je, da. čak Eto, i nam recimo, na mnogo više substanci nego, recimo, recimo profesionalni sportisti, ili pošto se u gamingu postoji određene substance koje se koriste za poboljšavanje psihičke sposobnosti, a derol, recimo. Tako da postoje i te antidoping testovi. Ne, to recimo nisam znao. Ali definitivno u budućnosti gaming sportovi će možda poslati olimpijski maltene. Neće zameniti tradicionalne sportove jer tradicionalni sport ima tu aktivnost. Ima to naravno recimo i dinamični košarka, futbal. To ne može nikad da izumre. Ali recimo one manje, one dosadnije definitivno će zameniti. će sasvim legitimno da se ljudi takmičenje. E sad problem je samo na kompanijama koje prave igrice. Da li će one uspeti? da održe tok sa vremenom. Da li će updatovati dovoljno igrice, da li će se prilagoditi novim monitorima, ne znam šta će doći, 3D monitori, ovakvi monitori, onako brzi, da li će se uh, ići u tok sa razvojem grafičkih karti, da li će razvijati te igrice dovoljno da prati tok vremena, jer verujem da će neke igrice koji su sad popularne zameniti druge igrice. I to je samo pitanje na njima. I tu je pitanje standardizacije, jer futbal ovakav kakav imate, imate zadnjih sto godina, a igrice koje se igraju sada se nisu igrale pre 15 godina, sve možda je to Kantera, Kanter je bio i ostao, dakle. ali manje više se menjaju te neke stvari. Tako da to je jedino problema, da bi sport bio sport, on mora da ima standarde, on mora 50 godina da postoji i da je postojao legendarni sportista pre 50 godina koga i dan današnji futbaleri ne mogu da dostignu. Ali definitivno to je nešto što će rasti. A kako komentarišeš pokušaje da se ispor dovede na olimpijske igre u Rusiju? Pa ja lično privatno nemam ništa protiv toga, ja mislim da bi to bilo u redu. Opet je to problem standarda. Problem koja igrica, pod kojim pravilima i na koji način će se igrati. I tu znaš i sam niko ne može da se složi, svako gura neku svoju sobstvenu stranu. Druga stvar je pitanje koja od tih igara najviše, šta je sport? Sport je takmičenje u psihofizičkim karakteristikama čoveka, jer se tu psihofizičke karakteristike čoveka dosignu krajnu razmi, eh, krajnji nivo. A definitivno u profesionalnom igranju igrica razmišljanje, motorika, refleksi eh, dostižu eh, ljudski maksimum. Čak možda više maksimum, ne znam, nego u futbolu. U futbolu vi morate puno da trčite, morate da budete u kondiciji, morate da budete vešti sa nogama, ali što se tiče same logike, motorike, ipak maksimum od čoveka, čoveka kao bića, Izvlače stvarno te video igre. E sad pitanje je samo koja video igre je ta koja izvlači maksimum od čoveka u toj meri da je zaslužila da bude olimpijski sport. E različite igre zahtevaju različite stvari. Tako da, ali to je predmet jedne diskusije stvarno, ali definitivno u skladu sa vremenom bi trebala da uđe u olimpijske igre. Ja mislim ako ne na sledeću svakako na onoj tamo, ali jednom kata će ući. A veliki, da kažem, velika zamerka ljudima koji se bave time, koji diskutuju jednoj i drugoj teoriji, jeste to što po njihovim tvrdnjama video igre čini ljude nasilnim, pogotovo decu. Ma mislim da ne čini mislim da ih život čini nasilnim. Ne da je niko izvršio teroristički napad zato što je igrao igrice, niti išta slično. I video igrice imaju svoje ozbiljne probleme i, o, i mogu da budu jako problematične za mladu populaciju ali nasilje mislim da nije deo tih problema. Problem je ako i decu odvrate od škole videoigrice, problem je ako budu pasivni, problem je ako ljudi postanu zavisnici od igara do tačke da ne traže posao, ne traže devojku, ne zarađuju pare, nego samo igraju. To jeste problem. Ali ne verujem baš da bi sad neko bio nasilan zbog videoigara, Ako ništa, video igre čine čoveka pasivnim, zato što ti u suštini sediš i isprazniš se nekako energiju svoju. Ne vjerujem da niko sad... Ima, ima slučajeva, bilo je nekih slučajeva, nekih psihologičkih bolesnih individua koje su igrali igrice i koji su počinili neka ubistva. Ali oni su mogli da gledaju film, oni su mogli da čitaju književnost i književnost je vrlo nasimna. Mogli su da pročitaju, ne znam kako se zove Dostojevskog, da čitaju vi tu imate ubistvo babe, pa je on mogo svašta možda im smiriša čoveka koji je, ima poremećaj ličnosti koja je psihopatska ličnost. Ali sami video igrice ne, naravno s obzirom da, da nasilje u video igricama ljudi ne shvataju kao pravo nasilje. Vi u kanteru pucate čoveka, ali vi ne pucate čoveka, vi, vi to gledate kao pomeranje piksela, niko to ne doživljava kao pravo nasilje. Tako da ne mislim da video igre mogu, a druga stvar, prirodno je u čoveku. Čovek, prirodno, u muškarci, imaju tu sklonost ka takmičenju, ka sportu, ka oružiju, ka nečemu što izaziva adrenalin video igre, kao i recimo neki sportovi kao što je paintball, softball, simuliraju to i simuliraju tu neku prirodnu igru čoveka. Tako da to je nešto prirodno što mi imamo u sebi. Bolje je da to iskažemo kroz video igre nego kroz pravo nasilje.